Terza više ne može da sakrije koliko je zaljubljen. Borislav Terzić Terza više ne krije koliko je zaljubljen u Sofiju Janićijević, iako je napolju ostavio trudnu verenicu. Njih dvoje su nekoliko puta poljubili javno. Borave u istom krevetu, a sada je došlo i do ljubomorne scene. Sofija Janićijević rekla je Nikoli Grujiću Gruji da Borislav Terzić Terza ljubomoriše na njega. Ljubomorisao mi je, rekla je Sofija. Ovo nema smisla, Terza, ti stvarno misliš nešto, rekao je Gruja. Ne mislim ja ništa, nikad nikom ništa. Nisam ja indijanac, sa mnom ne može niko da manipuliše, ni ti ni ona. Ja ako nešto kažem, to će tako da bude, rekao je Terza. Pogledaj me, rekao je Nikola. Podsjetimo, njegova verenica Milica Viličković oglasila se nakon javne prevare. Zvanično čestitam i zahvaljujem se Monstrumu što je potvrdio da je Monstrum i što ga ne zanima dete koje je u stomaku, kako će biti i šta će biti sa njim. Stvarno sam zahvalna na realitiju što je za 3 dana pokazao svoje lice, bez grama empatije, a bilo toliko suza i ljubavi prema meni. Stvarno svaka čast, on je fenomen zajedno sa vernicom koja podržava veze sa oženjenim, poručila je Milica Veličković, a na pitanje šta bi poručila sada Terzi kada bi imala priliku da ga vidi, odgovorila je sljedeće: ne bih ništa i nadam se da ga neću vidjeti, u potpunoj sam neverici, zaključila je ona.